Dečko, čekali smo da ozdraviš, vratio si se u pravom trenutku. Pa generalno nisam 100% spreman za utakmicu, ali morao sam duže da pomognem mojim momcima. Mnogo nam znači ova pobeda, tako da smo svi srećni što smo pobedili. Da li ja preterujem, igrao si u drugim klubovima, ali rekao bih da ovde postoji neka snaga, neka energija, i vaša na terenu i ova gore. Pa naravno što svi navijači vide da je atmosfera na maksimalnom nivou i mi pravimo njima dobru zabavu i oni nama.